Vabim ponovno, da se nam pridruži režiserka in scenaristka filmu Ana Jušić. Nekaj nas je ostalo, pa niso si pobegli, ni za časa predstave. Torej, kot ponavadi ustvarjalci, v tem primeru režiserka in scenaristka je tu zaradi vas, tako da če že ima kdo kakšen komentar, kakšno vprašanje, kar izvolite, deliti mnenje. Pred nego što se zagremo možda motiv za nastanak ove priče, pošto to je osobno, mislim, sama si napisala priču, šta ti je bilo, mislim, znala si kako, da nije to laka priča, više depresivna je. Pa zapravo je dosta proračun, eto, nastao ovaj scenarij, jer sam nekako osjećala da je trenutak da moram napisati scenarij za dugometražni film, jer kao završila sam faks, već imam 30 godina, bla, kao moram snimiti dugometražni. I onda sam pokušala u njega utrpati sve stvari koje su me dugo vremena nekako progonile u smislu kreativnom, pa od uvijek sam znala da ću prvi film napraviti u svom rodnom gradu, zato što mi je on po svom miljeu nekako jako filmičan i po vizualno Zagreb, nekako mi se čini da je puno autora u Hrvatskoj, Zagreb trenutno najnezanimljiviji grad za snimat filmove i mislim Šibenik me i estetski i po mentalitetu nekako je inspirirao, ali film je zapravo izašao iz ove glavne junakinje. Sam dugo vremena imala takav ženski lik o kojem sam htjela napraviti film i onda sam krenula pisati scenarij tako da sam uzela tu Marijanu i nju provlačila kroz puno situacija i onda iz toga nastalo gomila scena i onda u 2 godine sam tu gomilu scena pokušavala uobličiti u nešto što bi ličilo na dugometražni film. Torej pravi, kot zaključek nekega časovnega obdobja je želela posneti dolgometražen film ob zaključku šolanja. Vrnila se je v svojo rodno mesto Šibenik, tam je rojena in tudi pravi, da Zagreb nekak je trenutno najbolj nezanimivo mesto za filmske ustvarjalce. Izhajala je pa seveda iz osebne zgodbe tega dekleta, ki se je porodil v glavi in ga je posneje potem razvijala. Scenarij se je razvijala v Turinu, osto z onim delavnicama, ali tako? Koliko je bilo suradnje u vezi toga? Pa da, taj Torino film Lab, to bi svima preporučila. Aha, to bi svima preporučila koji imaju neki scenarij koji pišu. Dosta su korisne te radionice i bila sam na 2 i nekako imam osjećaj da ta mentorica koju sam dobila mi je jako puno pomogla što se tiče samog scenarija. A i ta činjenica, kad pišete scenarij, to je jako samotnički posao. I nekako vam fali stalno feedbacka, glupo vam je gnjaviti prijatelje i ljude, a ovo je neka prilika da imate rokove kad ste u sklopu takve neke radionice koje morate stalno slati nove i nove verzije, pa imate osjećaj da vas neko pazi kako napredujete, da niste ostavljeni sami sebi. Torej, razvijala je preko 2 slavnic scenarij in pravi, da je to zelo konstruktivno oziroma pozitivno, ker dobiš nek feedback oziroma refleksijo samega, čeprav je samo pisanje scenarija dokaj osamljen oziroma individualen proces. Medtem že kakšno vprašanje, še koga drugega kaj zanima, razen tega, kar se Milo pogovarjava. Je li bilo težko nač producenta, našli ste ga v Danskoj? A ne, to je koproducent. Koproducent, ustvari, ja. Mislim, kako ste došli do njega i obrazloženo želim da snimiti priču o depresivnoj junakinji i kako se gleda na to. Ako je depresivna ili ako je samo pasivna, ali izgleda pasivna ili možda što u tom? Pa mislim da ona nije depresivna, da za depresiju moraš imati neku introspekciju. Mislim da ona kao lik baš nema vremena za introspekciju, odnosno da nije nikad si dozvolila tu buržujsku mogućnost introspekcije i samodijagnosticiranja. Ali
Da, što se tiče koproducenata, imala sam sreću da je taj Danac, vlasnik te firme koja nam je postala koproducent, je pogledao moj kratki film, jako mu se svidio i kao rekao je da bi volio sa mnom raditi dugi, tako da je baš bilo nekako da smo se slučajno upoznali na temelju kratkog filma Terrari, koji je bio prije 2 godine na ovom festivalu, 3. To spravo, glede na odzive njenih predhodnih filmov, tudi enega izmed teh, ki je bil pred 2 letoma prikazan, tukaj je našla dokaj lahko producenta. Glede vprašanja oziroma provokacije, ali junakinja depresivna ali ne, pa pravi, da ni, da nima časa za te samodiagnoze v tem smislu in da je drugačna. Ali Šivenik izgleda dosta depresivan v filmu, ali je to samo moja osjećaj? Kao grad? Da, pa namjerno ili... Da, pa ja sam zapravo htjela, ja mislim da sam pokušala biti istinita Šibeniku i prikazati ga onakav kakav on stvarno je kad se makne izvan ovih turističkih stvari i meni je on takav lijep kakav je prikazan u filmu. Doduše, sad Šibenik je stvarno dosta se, on je bio jedno vrijeme dosta dugo jadni grad u Dalmaciji, baš onog grad koji, kako je moj rođak rekao, grad koji se permanentno obukao u trenirku. I sad zadnje 2 godine nekako jako živno i turistički u smislu tih evropskih fondova za kulturu se obnavljaju razne stvari i ja sam sretna zbog njega, unatoč tome što imam osjećaj da postaje ko neki ogromni hotel i da se sve drugo osim uslužnih djelatnosti u tom gradu uništava, odnosno uništila se industrija i sve skupo postaje jedan ogromni hotelski resort, ali dobro, dok god ljudi imaju posla, ok. Pravi, da je namensko izbrala Šibenik in da ga je prikazala takšnega, kot ga ona pač vidi resnično, tudi lepega, čeprav zgleda malo depresivno filmu, ali kot bi njen sorodnik rekel, da je pač mesto, ki se skozi oblačil trenerke. Pravi pa, da se sedaj situacija spreminja in da po zaslugi tudi evropskega financiranja se mesto ponovno razvija, čeprav je bilo še do nedavnega eno najbolj jadnih, najbolj žalostnih mest. Čeprav sicer v turistično smer, ampak upa, da to ne bo se prevladalo in da bo tudi na ostalih segmentih se pobral. Seveda. Izvoli. Kako ste došli do naslova filma? Jer je vrlo zanimljiv, ne gledaj mi u pijat. Da, pa to je zapravo fraza koja se koristi često kao da ti svi gledaju u pijat. To je fraza koju moja mama recimo jako često koristi, da se njoj ne da vraćati u Šibenik tijekom ljeta, jer tamo ti svi gledaju upijati, da nema nikakvu intimu. To je, znači svi žele znati sve o drugom. Svi žele znati. Mislim, to je i doslovno zbog toga što je dosta života se odvija na ulici i nekako ovo gdje susjedi sjede ispred zgrade, to je stvarno jako česta stvar. I onda stvarno svi znaju sve o svima i svi to tumače na neki uvijek zloban način i to je jedan od razloga zašto su recimo moji roditelji otišli iz tog grada. Tako da je ta fraza zapravo koja se odnosi na Marijanu, ajmo reći, koja kao da čita film vrišti, ne gledajte mi upijat, svi vi ljudi oko mene. Sve tukaj slovenska analogija, ne? Pač gre za frazo naslov filma, ki pač pove o tem, da kao ne buli moj krožnik, ne se zanimati za moj life, za moje življenje, ampak in zaradi tega tudi pravi, da njena mama je dosti krat to rekla in tudi verjetno bil razlog, da so se za to preselili potem v Zagreb. Odraščala si v Zagreb, uživala si sve... Da, mislim, ja sam vezana za Šibenik čisto zbog toga što su mi oboje roditelja od tamo i čitava obitelj, nemam nikog na ovom svijetu koji nije iz Šibenika i nikad taj grad nije otišao iz mojih, unatoč tome što mi smo kao, to sam baš rekla sad jednoj curi, da smo kod Turci u Njemačkoj, kao je šibenska enklava u Zagrebu, tako da unatoč u tome što ne živim u tom gradu, jako i njegove dobre i loše strane su jako dio mene.
Kljub temu, da živi v Zagrebu, še vedno je del nje povezan s Šibenikom in prav tudi cela skupnost ljudi od tam se nekako formirala v Zagrebu kot primarjava, pa tako se Turki formira v Nemčiji. Še kakšno vprašanje? Ok, možda v vezi kamere. To ste zanimivo v nekim momentama, kao fokus nije na prvom planu, nego na okolini, sve te stvari. Dosta je intimno napravljeno to, kako si zamislila, što ti je bio. I možda je to recimo neki momenti su, gledalec ne vidi, ne, kao što na prijateljica, ne vidimo nikada šta je rekla, svi znamo šta je rekla majki, zbog toga što slijedi scena i... Pa da, što se tiče tog nekog vizualnog režijskog stila, sam u ovom filmu se jako htjela furat na Cazavetesa i jako mi se sviđa u Cazavetesovim filmovima to što sve izgleda tako nekako prirodno i ovlaš, kao da je sve jako ovlaš snimljeno, raskadrirano i ti vrlo kontrastni prijelazi između scena, gdje scena odjednom počinje u nekom kaosu, gdje nam nije jasno, napustili smo scenu u nečem mirnom i onda počinje u kaosu, tako da to sa prijateljicom i sa tućom mame, to sam jako htjela da, mislim, nisam zadovoljna do kraja kako je to ispalo, ali sam htjela da počinje iz tog krupnog, nekog mirnog kadra u neku tu ludost, gdje nju mama tuče. Nekako sam htjela da sve izgleda dokumentaristički, istodobno kao što kod Cazavetesa, naravno, Bože dragi, nije da uspoređujem svoj film s njegovima, ali to je kao moj uzor, što sve izgleda istodobno prljavo dokumentaristički, ali je istodobno i jako nekako stilizirano i zanimljivo vizualno. I onda sam htjela tu zanimljivost vizualno s obzirom da u njegovim filmovima to djelomično počiva na tome što su ti filmovi snimani na filmu i što to uvijek izgleda puno ljepše. Smo se mi ovdje trudili da barem scenografski i lokacijski, kostimografski imamo neku punoću, neku neobičnost, neku malu pomaknutost, da to ne izgleda kao neka sumorna posttranzicijska svakodnevica koja je još snimena na dokumentaristički način, nego smo htjeli uz tu prljavu kameru kombinirati pomalo stilizirane kostime i scenografiju. Tako bi se razlagala ta princip oziroma motiv kako je obrala vizualni pristop, na vdih je našla tudi svojem zvorniku Niko Cazavetesu in pač pravi, da gre za neko mešanico osebne izpovedi nekega stila, ki izgleda prvi pogled malo tak nepovezan, v bistvu pa nosi neko osebno noto, ne. Tako da to je, ja mislim, da sad treba da završimo. Mm-hmm. Ja, ostaćeš valjda još u auli, tako ako imaš to još kojih tako, pitanja, možemo pitanje, te... Da, tako to. Onda hvala za sada, hvala za ovaj film, hvala za to što ste bili s nama. Da. I vidimo se u neko sljedeće doba, u sljedećem filmu. Okay?